Majčice moje milo, hoće da me ugura u njegovu mečku, a mene uvatilo i vino, ne znam šta da radi. Da uđeš u njegovu mečku, nego šta ćeš, pa i ti, ćero, jednom da osjetiš kožno sedište. Bre, majka, pa ne vodi on mene tamo da bi ja osjetila sedište, nego... Ne mogu, ja sam poštena žena i još mi veš u mašini. Mirna ženo, mir! Slušaj, kada si ti posljednji put osjetila nešto da nije zaprška? Pa bilo pre 5 godina na Zlatiboru. Bila sa mužem u hotelu, ono, mnogo lepa bila posteljina, onako i štirkana, miriše, sva pa mi došlo. Pa ćero, znaš kako će tek da ti dođe u najnoviju mečku? Ima sve da džipaš. Bože, majka, kako ti mišljenje imaš u kćeri svoju? Pa ja ne džipam i kad džipam. Svašta, nego... Jedino što bih htjela da uđem u tu novu mečku, da osjetim, a ne znam da li ima one grejače, ono što greje dupe, to mi je životna želja. Ženo, bre, ima i da greje, i da ladi, i da drnda, i da gladi, samo treba da kažeš, hej, mečko, daj. Na kakvi ljudi ne mogu, pa nemojte molim vas, pa imam decu. Mislim, kad bi moja deca upoznala njega, pa da kažu, majka može, možda bi razmislila da ulazim u mečku, ali ovako mene, kak? Juj, što si tupava komšenica, idi mi donesi od kuvara jednu vari, ja ću je prebijem ovde sad. Sin me zove, to ti je znak da ništa ne radim. Kaži, sine, ljubi ga, majka. Kako ide sa pravnikom? Pa, sine, baš ne ide nešto po zakonu. Ne znam, sine, ne mogu ja to, gde si ti? Slušaj, majka, pravda je spora, ali dostižna. Nego, evo sam ovde kod druge babe, tu je i tata prešao da živi. Znači, kod sve krve ti otišao otac. Crko. Je li psala prija? I majka, samo sam teo da ti kažem da je ovde i ona teta sa njim. Izgleda da pobegla od muža i došla ovde da živi. Molim.